Papa. Ali zato, sad. Ovo je put odakle sam klizao. Vidite onaj štab gore, na vrhu. Pa sam išao sve vreme ovuda. Išao. Klizao i zaustavio se ovde. Pokupio sam opremu. Si lud, brat. Od prilike nekih klizanje bez preterivanja 100 metara. Minimum. 100 metara ni strnu. Ovo je tvoje, debeli. Sad kad sam ovuda klizao, ja mogu, mislim da se spustim sud. Ovo je tvoje. Wow, stop. A dobro, važno smo čitavi. Ja te gledam i ne verim. Evo je jedna skija, druga je ostala gore, ne vidi se uopšte. Znači na vrhu, čekamo da nam je donesu. Naši spasioci. Inače staza je zatvorena. Inače staza je za takmičenje. Ekspert. Pripremljena. Ja nisam znao da je ovaj deo crni, zato sam i proklizao. Da, ekspert ide na plave. Ne, ja nisam očekivao da je ovaj deo crni, a kad sam prešao je breg. Ja mislio Miha leti. Ja sam kad sam video breg, ja krenuo malo da usporim i naiđem u tom momentu na led i obe mi skije izlete sam. Vidim ja tebe na glavačku. Samo mi izletel. I klizaš, reko je zaustavit ću im, nema zaustavljanja ništa. Vidio sam. Reko je da probam na kontra stranu, ne vredi. Otpadnu mi skije, ispadne mi sve sa mene, sve je otpalo i klizam na glavačke dole. Vidio sam se ja. Ja sam htio tvoju skiju da zaustavim sa svojom. Ovo je... Izbijem. I onda vidim, reko ne, naleteću na ove sante. Vidiš ova sranja, naleteću glavom, reko razbiću glavu, reko ajde da se ja okrenem. Ja se okrenem, ali džaba, ti se vrtiš, sve vreme se vrtiš i opet se vratiš. I nekako sam se ovde dubok sneg, zakucao sam pancericu i ustavio. Ja ti, ti ču me kad ste, kažem, bozi pancericu, a ne smiješ mnogo na glavu vodno prelaziti. Ali šta vre, pa probao sam, ovo led, ovo sve po polu polađe. Zašto da ubodem? Nema ušta da ubodem. Ne, ovo je bilo ova... Kako? U životu ovo nisam doživio. Ovako klizanje, ovolikom dužinom. Dobro. Da ne znam gde ću da stanem. Na prvi put stazi došao. E ti ono skija gore? Ne znam gde mi kraj. A? Evo ti skija, nije to je grana. Gore ti skija iznad još, iznad svega toga. Ja sam htio tvoju jednu skiju da zaustavim, dok još jednu imao na nozi. Ono je grana. Da, htio sam jednu tvoju skiju da zaustavim i ovaj, zabodim svoje skije preko tvoje. I otpadim mi skije momentalno. I tad sam ostane jednoj. Ovo je haos. Jevi ga. Ovo je haos. Da sam znao što me čeka, bre čovječe. Ne znam što te čeka.